Sada ćemo da vidimo koji auto možete da kupite, a da bude najbolji za porodicu. Znači, ako imate jedno, dvoje ili troje dece, koji je najbolji mogući auto koji možete da kupite. Ako pogledate oglase po novinama, tamo ćete vidjeti svašta, znači ljudi prodaju svašta, ali prvo i recimo ako gledate te testove bezbednosti, znači za vozila, vi ćete vidjeti da praktično sva vozila danas imaju 5 zvezdica i onda praktično to vam ničemu ne služi, jer proizvođači naprave tako auto da vi ne možete da u stvari vidite iz toga što gledate ništa i onda praktično ne možete ni da procenite šta bi trebalo da se kupi. Izuzetno je važno i osnovna stvar kad kupujete auto za porodicu je da bude udoban, komforan, znači da može da stane sve što treba da stane i druga stvar je da bude bezbedan. Znači, odnosno prva stvar je da bude bezbedan, pa onda sve ostalo. Možda bude komforan koliko hoćete, ako nije bezbedan, onda ničemu ne služi. Jedan od najkvalitetnijih automobila potpuno preskočenih od strane ljudi je Volkswagen Touran. Znači, to je nešto, mi to vozimo, to je spektakularno, znači za porodicu apsolutno nije skup, ne trebate kupovati nov, čak starija verzija je bolja od ove najnovije verzije, kvalitetnije urađena i po crash testovima i po svemu, a osobito po lakoći vožnje. Jednostavno, ova nova verzija Turana ima mnogo duži ovaj prednji deo napred i jako je teško to voziti i parkirati, zakačinjete sve živo. Znači, najbolji auto koji postoji, najbezbedniji je Volkswagen Touran, on je sad praktično, spala mu je cena, znači tako da možete da ga kupite dosta povoljno, praktično od 5800 evra, 6000 evra, vi možete kupiti izuzetno dobar auto, on je bukvalno kao tank. Moja supruga je vozila i jedan vozač autobusa naravno nije pazio i udario je sa strane i to je odjeknulo kao bomba i kad smo izašli napolje ništa, jednostavno to je bilo bukvalno mala sitna ogrebotna, rekao sad ćemo morati menjati pola auta. Znači Volkswagen Touran je izuzetno kvalitetan auto i jako dobar, prostran, jednostavno ogroman. On ne može, znači on je minivan i apsolutno ne može se meri sa drugim automobilima koji su recimo karavani, oni su jednostavno pljosnati i vi kad kupite takav auto koji je pljosnat, u njemu nemate dovoljno prostora, a obično su široki, pa su dugački i niti možete da vozite, niti možete da parkirate, niti je pregledan. Znači, ovaj auto je apsolutno fenomenalan. Znači, ovde imate nekoliko, naravno, na kupujem, prodajem, kupite, ali uvek vodite računa da kupite od neke firme, jer oni jednostavno, iza njih stoji ceo tim ljudi. Znači, ovo je ova novija verzija koju ne bi trebalo da uzimate, znači, jednostavno, pogledajte, sad ćete vidjeti na sledećem videu snimku, pogledajte koliko je ovo napred dugačko, znači, to je jednostavno previše i teško se vozi, koliko god točkove da stavite, teško se vozi, zakačinje se sve i svašta, što nije slučaj sa starijom verzijom koja je neuporedivo pametnije urađena. Znači, zašto su to uradili, zašto su ga spustili, nisu znali da naprave, pa znali su da naprave, ali su hteli da vam prodaju džipove i zato su napravili da ove novije verzije su lošije mnogo za vožnju, tako da to trebate da preskočite. Znači, ovde imate starije verzije od 2700, to su naravno stare, 3000, praktično ima 3500, a znači vi možete kupiti ili za 3500, eventualno do 4, između toga nema šta za 5 i 5,5, to je besmisleno, onda bolje kupite ove, znači od 6000, znači ove kvalitetne 6, 6,5, 5, 5,5, 6. Znači to je Volkswagen Touran, apsolutno izuzetno dobar. Sad, sledeća tura, ko hoće da kupi, izuzetno bezbedni su džipovi od Volkswagena i jako kvalitetni. Ne mogu da se porede sa ovim drugim proizvođačima, ali fizički ne mogu da se porede po kvalitetu i bezbednosti. Može da se porede s Mercedesovim, ali to je potpuno druga priča, neuporedivo su jeftiniji od njih, a izuzetno kvalitetni. I znači, ili kupujete, znači, porodičan auto. Ovo je bingo varijanta za 6000 evra, da li trebate kupujete novi? Nije u kakvom obliku. Znači, vama je automobil Volkswagenom koji je star 5, 6, 7, 8 godina, to je bolje od... To je kao nov. U stvari, on je tamo razrađen, razumete, vi dobijete razrađen auto i samo vozite. Znači, ja mislim da 6 meseci nismo znali kako se otvara hauba na njemu. Nemam potrebu. Znači, bukvalno odvezemo kod majstora, on sve namesti što treba namesti, mi radimo svoj posao, on svoj. I onda kako se ovde otvara hauba? Gde da stisnemo? Znači, naravno, prilično šaljivo, znamo kako se otvara hauba, ali je suština priče da je to apsolutno izuzetno kvalitetna kupovina za porodicu. Znači, ako imate od 5,5, znači ovo od 5,5 nema potrebe, to je besmisleno, imate od 6, ili kupite od 3,5, 4, ili od 6, 6,5, 7. Sledeći na lestvici je Volkswagen Tiguan,
sad to je mnogo, mnogo više para, on jeste zaista bezbedniji, on je podignut, to je Jeep, ali je skuplji za održavanje. Znači, skuplji za održavanje, imate varijantu od 11.000, imate od 15, 16, 17, pazite, 2017. godište, to je nov auto. To je maltene nov auto, samo vodite računa gore da nema krov, znači stakleni krov, oni su manje bezbedni i slično. Znači, to je izuzetno kvalitetno, pogledajte kako to izgleda unutra, znači to je neverovatno kvalitetno, imate ih puno, imate i od 20.000 naravno, i ovo ne može da se poredi da kupite neki korejski ili japanski Jeep, vidjet ćete posle zašto. Pogledajte kako izgleda auto od 21.700, pričamo o polovnim vozilima, znači, to je kao Space Shuttle. Znači, tako da, i šta će vam bolje od toga, ne treba ništa, savršeno. Vi ovo možete voziti 15 godina da ništa ne pipate na njemu, znači auto ide jako dobro, kvalitetno. Imate ove, znači prethodnu verziju i ona je dobra, ali praktično ili ćete tu prethodnu za 10, ili ćete uzeti ovaj, znači Turan za 6, 7, ili uzimate ovaj za 10, ili uzmete ovaj skuplji, znači za, evo ga, za 15, 16, 18, 20. Znači, to su tri varijante. 6, 7 hiljada evra, vi možete i za 3, 4, znači, ali 6, 7 hiljada, to je kvalitetno, s njim možete da se pojavite bilo gde, to je sve jako kvalitetno, ili za 10, 11, ili za 20.000 evra. Znači, ko hoće, sad, šta tu imamo, ko baš hoće troši novac, najkvalitetnije Mercedes. Znači, imate, ovo je tank, bukvalno, vi ste u njemu bezbedni, on je izuzetno podignut je, sedite izuzetno visoko, znači, apsolutno kao da ste u tenku. I ako imate novac, i sad, pazite, znači, ovo ne može da ništa pametnije da kupite, bezbednije od ovoga. To je neuporedivo bezbednije od drugih firmi, od Volvo i slično. Od kad su preuzeli Kinezi, to više nema veze. One udare gore kompletno staklen krov, to se melje, gužva kao papir pri crash testovima. Naravno, oni kad šalju vozila na crash testova, oni ne šalju sa takvim krovovima, nego šalju sa punim krovima. Znači, vodite računa kad kupujete da nema gore nekakve staklene krove. Kod Mercedesa, čak i ako ima stakleni krov, oni su postavili dodatno jačanje na krovu. Mislim, razmišljali ljudi o svemu, ovo su jednostavno strahovito kvalitetne priče za porodicu. Znači, imate troje dece, jedno, dvoje, troje dece, ako je četvoro, onda jedno ide u gepak, znači, tako da za četvoro nije, izuzetno kvalitetan, znači, pogledajte kako to izgleda. I preko 30.000 evra, zaista ko potroši na auto, on treba da ide odmah, da odvoji još 1.000, 2, da ide kod psihijatra, znači da se leči. Ako imate porodicu, a potrošite više para na auto, to stvarno nije baš skroz, što bi rekao naš narodni čovjek, u vinklu, ali dobro, ima svašta. Znači, sad, zašto se to tako radi? Sad pogledajte stvari koje su interesantne. Pogledajte kako izgledaju, sad ćemo da imamo ovde snimak, da vidimo da je, pogledajte kako izgleda kod Volkswagena, koliko je to jako, pogledajte silu koju može da istrpi pritisak od ozgo na krov. Na 15.000, ne znam kojih jedinica, kako se savio krov, nije se ni oštetio, pogledajte. One of the top performers in this group of small SUVs was the Volkswagen Tiguan. With 15,000 pounds of force, its roof crushed less than 2 inches. That's 4 times this vehicle's weight. Znači, samo na 15.000 jedinica pritiska, on se samo 2 cm smanjio i to je 4 puta veći pritisak od težine samog automobila. I vi ste potpuno bezbedni unutra. You can hardly see the damage and the windows are still intact. Znači, prozori su netaknuti, ne možete da vidite štetu. Pogledajte konkurenciju. Had one of the weakest roofs. With 15,000 pounds of force, its roof crushed all the way to here. The goal of our crash test is to minimize intrusion into the occupant compartment so that seat belts znači, vodite računa, evo pogledajte kako izgleda kod Kia, to jeste stariji model, ali i kod novih modela potpuno ista priča. Vodite računa, plus su oni napravili Sportage, mi smo to gledali detaljno unutra, kad senete, to je kao u bunkeru da ste, ali u najgorem smislu, ne vidi se ništa, znači bukvalno možete da odbranite grad ako stavite mitraljez unutra, ni ćete nekog vidjeti, ni će vas neko vidjeti. Znači, vodite računa o bezbednosti, zašto su njihovi automobili jeftiniji? Pa zato su jeftiniji, što ubacuju lošije materijale unutra, spolje je to lepo i tu su kvalitetni u tehničkom smislu, znači oni traju dugo, imaju dugu garanciju, ali to je bukvalno besmisleno. Pogledajte sad kako to izgleda, znači recimo na Turanu, to je stara verzija Turana, 2003. godina crash test, to je podignuto, to je bukvalno kao mali tenkić.
Znači, vi ste bezbedni. Idemo dalje. Pogledajte kako izgleda crash test na Toyota Versu. Pogledajte kako to izgleda. Ja ne bih volao da budem u ovome, znate. I sad, nema te garancije. Jednostavno štede na svemu i to zaboravite. Jednostavno zaboravite. Evo, sad idemo da vidimo kako izgleda. Pogledajte na Hondi. Gledajte. I vi to platite 30.000 €. Ja ne razumijem te ljudi koji to mogu da kupe. Nemojte, pazite, ovo su džipovi Hondine koji bi trebali, to je sve plastika, znači, ista takva stvar, Fiat, Renault, katastrofa, Nissan, katastrofa. Oni su kvalitetni, oni traju dugo, u bezbednostnom smislu. Bolje sednete na biciklu, bezbedni ste na bicikli. Znači, nemojte jednostavno nema firme, znači možete kupiti Volkswagen, možete kupiti Mercedes i vi ste rešili, čak i Audi koji pravi Volkswagen, ne rade sve kako treba, jednostavno zaigraju se dizajneri, pogledajte kako izgleda kod Tiguana. To je stara verzija Tiguana. I to je to, bup. I nema da se uvija krov, nema da se samelje auto na pola. Nema. Sad pogledajte noviju verziju Tiguana, ovo što je, Toyota, najnovije, 2010, gledajte, plastika, katastrofa. Pogledajte sad. Gledajte. Katastrofa. Pogledajte, to se sve isavijelo ovde gore, sve se isavijelo. Znači, to... Znači, evo, pogledajte sad. Tiguan. Pop. To je to. Znači, boc. I nema, jel se savija ovde gore krov? Nema. Jel to plastika? Nije. To je to. Ravan krov. Pogledajte sad kako izgleda u Mercedesu. Zato je 30.000. Boc. Ništa. I starije verzije Volvo su bile jako dobre, ali ove novije možete zaboraviti. Znači, to je Mercedes. Evo, pogledajte sad, ovaj stariji Mercedes je bolji nego novi Mercedes, počeli su štede. Ima jednog prijatelja, naš poznanik je, radi kao glavni inženjer za proizvodnju gumenih delova, sve što ima veze sa gumom, delovi gumeni za kočnice, sve što ima bilo kakav deo plastike ili gume, oni to proizvode u Švajcarskoj i oni su dobili zahtev iz Mercedesa za nove serije da im ne traje toliko. Jednostavno, oni su pravili da to traje po 10 godina, sad su dobili zahtev da nakon 5 godina to, da traje samo 5 godina, planirano za starevanje. Evo najnoviji Mercedes, GLE klasa, vidite, gori nego stari. Da ne veruje čovjek. Da ne veruje. Samo nema gde je još. Evo ga. Vidite, to se već uvija. Ok. Evo imamo Kiju, kako to izgleda. Evo imamo sad da vidimo. Pogledajte sad udara sa strane. Znači, pogledajte. Jako nezgodno. A najgore od svega što da se malo samo poveća sila, videli ste kako izgleda na krovu. Sve kao papir. I onda zaboravite, isto tako i Hyundai, isto. Znači, vi imate praktično, zaboravite, ako hoćete budete bezbedni, zaboravite ove istočne proizvođače. Oni jesu precizni, oni traju dugo, ali vi to jednostavno zaboravite. Znači, toga nema ništa. I to je bila priča o tome koji je najbolji auto koji možete da kupite. Ovdje pričamo o polovnim automobilima, što je najpametnije moguće da kupite. Ako kupite kod ovlašćenih prodavaca, znači dobijete lepu garanciju i na poreklo, i na kvalitet, i na sve živo. Znači, ako imate novac, ove od 15.000 je lošiji nego ove od 6-7 hiljada, što je besmisleno, ali je tako. Jednostavno štede na materijalu i gledaju da vam uleva nove stvari. Znači, kupite nešto za 6-7 hiljada ili kupite za, da vidimo, ovo je jeftinije, ili kupite za 10-11, znači džip neki ako hoćete, ili kupite nešto najskuplje što možete da kupite, šta vam se kupuje za 20, ili eventualno baš nešto šta ćete s novcem, kupite lepo za 30 i to je to. Sve preko toga je besmisleno. Što bi rekao ja moj prijatelj, sve preko 100.000 evra za auto je stvarno besmisleno. Znači, ovo je jedan mali kratki vodič, znači nadam se da će vam pomoći. Znači, osnovna stvar kad kupujete automobil da bude bezbedno za porodicu, da bude bezbedno i posle toga da bude komfortno. Svi ovi automobili su i bezbedni i komfortni i bit ćete sa njima presudno.